Ako vam kažem da u nastavku emisije idemo na Drinu, verujem da pogađate koji je razlog za to. Pred nama je 13. tradicionalna drinska regata, a tim povodom u gostima nam je Sreten Cvetojević, predsednik organizacionog odbora. Dobar dan, dobrodošli u Raznice i dobrodošli u Novi Sad. Dobar dan vama i svim gledalcima televizije Vojvodine. 13. drinska regata je pred nama, iz godine u godinu sve veći broj učesnika, ima i onih koji tradicionalno svake godine iznova dolaze. Koliko ih očekujete ove godine? Bez obzira na ove katastrofalne poplave koje su pogodile deo Srbije pa i opštinu Ljubovija, mi očekujemo da će broj verovatno biti približan prošlogodišnjim. To je negde između 10 i 15.000 učesnika neposredno na samoj Drini, oko 1.000 do 1.000 i po plovila i još oko 15.000 do 20.000 koji prisustuju koncertima i sačekuju regataše neposredno na plažama pored same obale Drine. Dakle, i oni koji se ne uključuju u plovidbu, uvek ima i oni koji dođu da isprete sva dešavanja. Kakve su propozicije? Da li je potrebno da se oni koji žele da učestvuju u samoj regati, da se prijave unapred ili je dovoljno samo da dođu na dan 12. jula na start? Nema potrebe, naravno, dobar deo učesnika se prijavljuje, neposredno prijava nije neophodna, svi oni koji žele da tog dana uživaju u lepotama Drine, da učestvuju u tom jednom karnevalu na vodi, mogu da se uključe čak i tokom plovidbe, da se neposredno pojave na startu pre početka plovidbe u 9 časova, ali u svakom slučaju svi su dobrodošli. Dobro, plovni put ostaje, je li tako, od Rogačice do Ljubovije, 40 km, je li tako, za kada je zakazan sam start? Sam start je kao i sama regata koja ne menja nikada termin. Ljubovijska drinska regata je uvek druga subota jula, uvek startuje u 9 časova tradicionalnim pucnjem iz Trešnjevog topa sa ušća reke Rogačice na području Bajine Bašte i plovi se 40 km do Ljubovije, do ušća reke Ljuboviđe u Drinu na tom, kako kažu, najlepšem toku Srednje Drine. Znači, ono po čemu je drinska regata još poznata, jesu najkreativnija moguća plovila koja se tada mogu vidjeti na Drini, očekujete ih i ove godine, pretpostavljam? Upravo tako, učesnici su vrlo interesantni samim tim što svake godine imamo određeno kostimiranje. Svaka posada je na neki način priča za sebe. Dovoljno je samo pogledati na te čamce, na to jedno šarenilo, na to jedno bogatstvo boja, kostima, majica. Ljudi su kreativni. Znate, na Drini možete da vidite svašta. Od prasića koji se okreću na čamcima, od roštilja u različitim oblicima, od balona. Kreacije su, verujte, toliko interesne. I međusobnim druženjima tokom plovidbe. To je, ja bih rekao, kao u Guči, recimo, kao na Egzitu. Jedno maksimalno druženje, jedna atmosfera pozitivna koja vlada među svim učesnicima. Ja vam, kao čovek koji je 12 godina u neposrednoj organizaciji drinske regate, mogu da kažem da nikada nije bio ni jedan eksces, nikada nije bilo problema. Ljudi se druže, dolaze sa svih meridijana, mi praktično imamo gosta iz preko 40 zemalja sveta i verujte, to je pravo zadovoljstvo i sreća biti tog dana na Drini. I očekujemo da tako bude i ove godine. Osim same regate, tu je i bogat prateći program, koncerti 11. i 12. jula, tako, koji su ove godine humanitarnog karaktera. Da, upravo tako. Dani drinske regate će početi praktično već 6. trajaće cele sedmice, sportski sadržaj, kulturni sadržaj, naravno, finale je na samoj Drini, ali uoči regate u petak mi ćemo kao Zvezdu večeri na koncertu imati Acu Lukasa, a u subotu nakon regate gostovat će OK Band i Šaban Šaulić. To je 20.000 ljudi koji će uživati neposredno na samom ušću, upravo tu na cilju regate, na stadionu fudbalskog kluba Drina. Biće to pravo veče za druženje, biće to divno. I kome idu sredstva prikupljena sa koncerta? Pa mi ove godine prvi put kao organizacioni odbor zbog cele situacije i zbog katastrofalne situacije koja je pogodila opštinu Ljubovija u poplavama, ovo će biti koncert koji će zajedno sa nama organizovati Kamelot klub iz Renjanina. Deo sredstava biće usmeren u humanitarni prihod, deo će biti organizatoru i naravno jedan deo samom Kamelot klubu. I za kraj ovog razgovora, gospodine Cvetoviću, šta biste rekli svima onima koji planiraju da dođu u Ljuboviju, šta da ponesu sa sobom? Pa vidite, sama regata kao regata naravno zahteva i određenu izdržljivost, plovi se 40 km, provodi se praktično celi dan na vodi, treba biti spreman da se provede nekih 7, 8 do 9 časova neposredno na vodi, treba imati dovoljno tečnosti, treba se pripremiti. Na samom čamcu, naravno, treba imati iskusnog raftera ili osobu koja
zna da rukuje čamcem. Drina, toliko koliko je lepa, mi imamo običaj da kažemo smaragno-zelene boje, možda najlepša reka na svetu, ali je podjednako i opasna i naravno da se treba adekvatno pripremiti, a sam organizator će u saradnji sa rafting klubom Drinska regata iz Ljubovije pripremiti pravila plovidbe, pripremiti plovnu kartu u kome će svi učesnici na neki način biti upozoreni na opasna mesta, ali mi i poseban značaj pridajemo samoj bezbednosti učesnika i shodno tome kao i prethodnih godina Ministarstvo unutrašnjih poslova će se angažovati sa svojim određenim jedinicama potrebnim za samo obezbeđenje na vodi. Sam organizator je obezbedio agenciju sertifikovanu sa dovoljnim brojem spasilaca i ronilaca, rafting klub naravno sa svojim rafterima koji inače svake godine pružaju svoje učešće i pomoć na ovoj samoj regati i naravno medicinske ekipe lokalnog doma zdravlja koje će sa dovoljnim brojem lekara, medicinskog osoblja biti tu da za slučaj zatreba da pomognu. Evo i u sve ovo ostaje nam samo da im kažemo još da ponesu i dobro raspoloženje. Sa sobom nadamo se da će vas i vreme poslužiti. Ja vam želim puno uspeha i uspešnu i ovogodišnju 13. regatu. Hvala, naravno ne sumnjamo, svi ljudi dobre volje su dobro došli, a Morepolci imaju običaj da kažu ne mora se živjeti, ploviti se mora. Očekujemo sve ljude dobre volje u subotu 12. na Drini u Ljuboviji. Hvala vam još jednom. Hvala vama.